Jesu tri godine bile i teške, ali na neki način i lepe. Moram da priznam, u ovoj priči našoj, trudili smo se da budemo kao i naš grad Pirot, da budemo na nekom visokom nivou. Znači, mi smo igrali futbol, želeli smo da igramo časno i pošteno, nismo učestvovali apsolutno nikakvim dogovorima, organizacijama i sve ono što čini mi se ponekad grad istanski. Upravo ovo šesto mesto koje smo usvojili, koje je rezultatski jako dobro, čini mi se da više dobijemo. Znači, izborjeno je na Zelenom polju, na tamo i gde treba, znači na onom mestu gde se bodovi osvajaju. I ja sam, već sam rekao, na neki način sam jako ponosan što sam bio deo ove ekipe. Kad kažem ekipe, ne samo zbog takmičarskog rezultata koji je dobar, nego mislim da smo imali ekipu gde su svi momci bili stvarno izvredni, pre svega kao ljudi. Znači, svako je dao od sebe maksimum. Gubili smo utakmice, naravno nekada i nesrećno, radovali se, eto, sve je to deo ove fudbalske igre. Tri godine su za nama, mnogo sam energije potrošio da bi ovaj tim napravili ovakav kakav je bio u zadnjoj sezoni. I ja se samo nadam da tu priču nastavimo onako kako je ona i krenula. Volio bih, znači, da ja ću svakako pomoći novom predsedniku, onoliko koliko on to želi, u svakom pogledu, u organizacionom, finansijskom, znači sve ono što ja mogu da pomognem, tu sam, i volio bih da ovaj naš radnički napreduje. Znači, apsolutno bi morali da budemo ono što jesmo, a to je na fudbalskoj mapi Srbije da budemo ekipa za respekt. Ono što je bitno, većina fudbalera fudbalskog kluba Radnički ima još uvijek ugovor do decembra. Znači, bez odobrenja kluba ne mogu da odu, to se ne odnosi na Božidara Mančića. Naravno, novi predsjednik će o tome odlučivati. Ja ću se večeras čuti s Dejanom Čelerom. Iskreno rečeno, nisam siguran da će on ostati, iako bi ja to volio. Ja ću pokušati da ga ubedim, iako ja nisam ovdje da nastavim u tu priču zajedničku, jer moram da priznam s Dejanom Čelerom svim u izvredni saradnju. Volio bih da kompletno stručni štab fudbalskog kluba Radnički ostane, mislim da se radilo jako, jako kvalitetno, to bi bilo dobro.